Dame i gospodo, narodni poslanici, imajući u vidu ovu današnju raspravu o pojedinostima, moram da kažem nešto što se dogodilo u ponedeljak, a to je kada je predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić bio u bilateralnoj poseti francuskom predsedniku Makronu, gde je Makron jasno stavio do znanja srpskom predsedniku kako 2025. godina nije godina u kojoj će Srbija ući u Evropsku uniju, kako treba prvo da se Evropska unija reformiše, da radi na sebi, da reši svoje probleme i da ne planiraju nikakvo proširenje. Imajući u vidu budžet koji je od 2021. nacrt budžeta od 2021. do 2027. komesar za Evropske unije, komesar za budžet Evropske unije Ettinger je rekao kako u novom nacrtu budžeta nije predviđen ni jedan jedini evro za proširenje. Republika Srbija treba da izvuče pouke iz najnovijeg izlaganja gospodina Makrona i onoga što čujemo od evropskih komesara, i to može da bude lekovito za naš zakonodavni proces. Da više nemamo predloge zakona čiji je samo cilj da nam što više pravo bude harmonizovano sa pravom Evropske unije, nego da gledamo da imamo zakone koji su potrebni građanima Srbije, pogotovo kad je tema tako važna kao što je zdravstvo. Dakle, ne da obrazlažemo zakonske predloge tako što će nam otvoriti neko poglavlje, zatvoriti poglavlje, pomoći ne znam čemu ili svideti se ne znam kome, već isključivo za dobrobit građana Srbije. I treba da se povede računa o tome. Dakle, u sledećih vjerojatno ni 100 ni 200 godina neće Srbija ući u Evropsku uniju. Ali zato moram da podsjetim na jednu izjavu gospodina ministra zdravlja, koji je prilikom objave da je Srbija primljena u Eurotransplant jednoglasno rekao slavodobitno kako to znači da će srpsko zdravstvo prvo ući u Evropsku uniju. Dakle, Srbija kad bude jednog dana za 200 godina postala član Evropske unije, tamo će nas čekati gospodin Lončar i srpsko zdravstvo. Bilo je nekih nejasnoća u vezi stava naše partije vezano za transplantaciju organa. Mi, naravno, nismo protiv transplantacije. Niko normalan, mislim da ne može da bude protiv transplantacije. Ali pretpostavljena saglasnost narušava ljudska prava. I bez pretpostavljene saglasnosti treba da se pristupa ovoj temi s oprezom, a kamoli sa ovako represivnom merom. Dakle, postavlja se pitanje ko je vlasnik ljudskog tela. Da li je moguće da čovek nije vlasnik sopstvenog tela? Dakle, treba da podnese izjavu da neće, pa da overi, pa da to plati, pa dok mu stigne rešenje od nadležnog organa uprave koji će da vodi tu evidenciju. I šta ako ga odbiju nekog ko se odluči na takav korak? Šta se onda dešava? Hoće mi imati upravne postupke i upravne sporove vezano za to da neko ne želi da da svoj organ državi. Rešenje zakonsko novo je veoma nakaradno. Čuli smo ovde od predstavnika vladajuće većine kako je nije problem u pretpostavljenoj saglasnosti i da postojeće zakonsko rešenje i ovo novo da je ishod isti. Pa ako je ishod isti, zašto onda menjamo zakon? Ako je dobar sadašnji naš zakon, jednostavno treba raditi na podizanju svesti građana Srbije za doniranjem organa. A ne uzimati takvu obavezu i stavljati građanima to na teret. Šta je onda sledeće? Ako ljudi nisu vlasnici sopstvenih organa, kako oni mogu da budu vlasnici bilo čega? Ako se 126 tamo nekih poslanika odluče
da to više nije tako. Postoji veliki problem u Srbiji vezano za ovu temu, budući da je naše zdravstvo zaista veoma loše u poslednjih 18 godina. Naš narod ima jako malo poverenja u naše zdravstvene ustanove, a kako i ne bi kad smo imali situaciju da ministar zdravlja svoje zdravstvene probleme rešava u inostranstvu, ne želi da se operiše u Srbiji. Kako posle neki običan građanin Srbije, koji naravno nema novca da priušti operaciju u bilo kojoj stranoj zemlji, može da ima poverenja u srpske lekare, u srpske hirurge, ako vidi ministra zdravlja da ne želi da uopšte se operiše u srpskoj bolnici. Tema je zaista osetljiva, a trebalo bi malo da pogledamo i šta kaže stručna javnost u nekim drugim državama koje su imali veoma opširnu raspravu oko uvođenja pretpostavljene saglasnosti. Na primjer, Simon Bramhall, konsultant za transplantaciju jetre u bolnici Kraljice Elizabete u Nottinghamu, kaže, postoji uverenje u delu lekarske profesije da bi uvođenje pretpostavljene saglasnosti moglo da nanese štetu odnosu poverenja između lekara koji brinu o pacijentima na kraju života i njihovih porodica. Kako će porodica nekog teško bolog čoveka da ima poverenje u lekara? Ako može da ima sumnju, opravdanu, da lekar neće dati sve od sebe da spase ili produži život članu porodice, ako bude njega video kao negde jeftin izvor ljudskih organa. A da ne pričamo o tome koliko i šta može sve da bude povezano za kriminal, kada, na primjer, jednom vidimo da ti organi mogu da se prodaju i da se na njima zaradi negde u zapadnoj Evropi. Šta će nemoralni i korumpirani ljudi da rade ukoliko im se ostaje ta mogućnost? Govorim ljudi u srpskom zdravstvu, ne generalizujem. Ili, šta ako se desi, što je vrlo moguće, ne bi mi ništa iznenadilo, da to vidimo mi kao našu izvoznu šansu na ovom putu prema Europskoj uniji. Ako mi budemo mogli više da dobijemo tapšanja po ramenu i otvaranja poglavlja, ako mi stavimo naše organe na raspolaganje nekome u Nemačkoj ili u Holandiji ili u Belgiji ili bilo gde u Evropi. Ne mogu da verujem da se o tome ne razmišlja. A s druge strane, ono što je najveći problem jeste da bi se uvela neka tako represivna mera kao što je pretpostavljena saglasnost i da bi se ljudi sa tim složili, treba da bude zaista široko poverenje građana Srbije u efikasnost, u humanost, u profesionalnost zdravstvenih ustanova, da bi mogli ljudi da veruju da zaista neće biti takvih zloupotreba. Da li je takva situacija u Srbiji? Ja mislim, kad bi mi hteli da ostvarimo da građani Srbije imaju poverenje, da bismo mi trebali na mesto ministra zdravlja da stavimo nekog čoveka od integriteta, stručnjaka u svojoj profesiji, koji ima reputaciju kao uspešan stručnjak, a ne neko koji ima reputaciju kao mesar i prate priče kakve ga već prate. Ja zaista mislim da je problem, možda je gospodin Lončar najbolji doktor na svetu. Kolega, molim vas samo da se biranim rečima obraćate ministru. Ja se veoma biranim rečima obraćam gospodinu Milićeviću. Molim vas, dopustite mi samo da završim. Izvolite. Dakle, možda je doktor Lončar najbolji lekar na svetu, ali činjenica je da postoji glasina da je njegov nadimak doktor smrt. Ja da sam na njegovom mestu, ja bih se potrudio da dokažem da što pre pobegnem od te glasine ako nije istina, da gledam da vidim kako je to uopšte dospelo u javnost ako je to laž. Ako neko tako to prihvati kao
to je tako, zaista zašto onda da se to ne spominje? S druge strane, vaš koalicijni partner, bivši, Velimir Ilić, koji nije samo više u vladajućoj koaliciji zato što su mi bili veliki apetiti i hteo da se namiri negde u nekom preduzeću, da li su to bili putevi ili koridori, je dostavio slike gospodina Lončara sa pripadnicima zemunskog klana. Ega, ajmo samo na temu da se vratimo, molim vas. Evo, ja pričam o temi. Poverenje u pitanju. Samo ja se vratite temi, na zakon i na amandmane, molim vas. Ne, zaista ja pričam o temi. Dakle, ja mislim da stvarno treba da se to tako objasni. Zašto bi imali mi sumnje, ako ne moramo, ako nije istina? Dajte da vidimo o čemu se tu radi. Dakle, pretpostavljena saglasnost je stvar represije, nepoštovanja građana Srbije, nepoštovanja ljudskih prava. I apelujem na poslanike vladajuće većine da ne podrže ovaj zakon, jer direktno time rade na štetu sopstvenih građana. Danas ponovo čujemo jednu monstruoznu optužbu. Verujte mi, ja se naježem kada čujem da u Narodnoj skupštini Republike Srbije ministra zdravlja nazivate mesarom i trgovcem ljudskim organima. To su monstruozne optužbe. Ja ne znam da li ste vi svesni svojih reči. Sa druge strane, ja ne mogu da se otmem utisku jednog visokog stepena licemerja. Zlatibor Lončar je danas mesar, trgovac ljudskim organima i doktor smrt. Ali doktor Zlatibor Lončar je bio dobar i nije bio doktor smrt i nije bio trgovac ljudskim organima kada je predložio vašeg dojučerašnjeg kolegu, narodnog poslanika Milovana Bojića, da bude direktor Instituta za kardiovaskularne bolesti Dedinje. Pa što tad niste rekli, pa neću da mi doktor smrt predlaže direktora instituta. Pa neću da mi taj čovjek predlaže direktora instituta, trgovao i ljudskim organima, slikao se sa zemunskim klanom i tako dalje. Ne, vi imate dvostruke standarde. Kad treba vaš kadar da bude direktor, dobar je ministar zdravlja. Nije se slikao sa zemuncima, nije trgovao ljudskim organima, nije bio doktor smrt. Odjedan put čovjek postaje monstrum. Dakle, čovjek je monstrum. Trguje ljudskim organima, kasapi ljude, nudi organe građana Republike Srbije nekome u Evropskoj uniji. Dakle, ovde smo čuli najmonstruoznije moguće optužbe protiv Zlatibora Lončara. Naravno, sve to je deo jedne sveopšte kampanje koja se vodi ne protiv vlasti u Srbiji, što je u demokratskim sistemima legitimno. Ovde se vodi kampanja protiv države Srbije i to na svim poljima, na političkom polju, na ekonomskom polju, na vojno-bezbednostnom polju, evo sada i na zdravstvenom polju. Moram da kažem jednu stvar kao pravnik, onima koji to ne znaju. Kaže, ko je vlasnik organa umrlog lica? Pa umrlo lice nije vlasnik više ničega. Po zakonu o nasleđivanju, nasleđe, citiram zakon o nasleđivanju, nasleđe se otvara smrću čovekovom. Tako piše u zakonu o nasleđivanju. Dakle, čovek kada umre, tog momenta više nije vlasnik bilo čega. Pa nije vlasnik ni svojih organa. A ako je protivan tome da se njegovi organi presade drugome čoveku, on za života može da da usmenu ili pisanu izjavu da to ne želi. I ne vodi se nikakav upravni postupak i ne vodi se nikakav upravni spor, niti bilo koji organ uprave o tome donosi bilo kakvo rešenje. I niko nije govorio. I to je takođe jedna velika obmana. Kad ste čuli od Aleksandra Vučića Srbija će ući u Evropsku uniju 2025. godine? Nije rekao nikad. Niti je rekao bilo ko od ministara u vladi Srbije, niti je rekao bilo ko od narodnih poslanika. Rekao je, težimo da uđemo u Evropsku uniju, zato što težimo tom tipu društva. A da li ćemo ući u Evropsku uniju? Pa to ne zavisi samo od nas.
to zavisi od Evropske unije. To zavisi od unutrašnjih prilika unutar Evropske unije. Jedini ko je licitirao sa datumom ulaska u Evropsku uniju bio je Boris Tadić. Ja imam poverenje u srpske lekare. Ja imam poverenje u srpske medicinske sestre. Ja imam poverenje i u srpskog ministra zdravlja. I ne bi mi palo na pamet da čoveka koji je ministar zdravlja u Republici Srbiji nazovem doktorom smrt, da mu kažem da je trgovao ljudskim organima samo zato što je to rekao Velimir Ilić. Mislim, to je nešto što je krajnje apsurdno i krajnje besmisleno. Kolega Šešelj, vi ste želeli repliku samo trenutak kao ovlašćeni predstavnik Srpske radikalne stranke. Omogućit ću vam, ali najprej moram dati reč ministru. Ali pre nego što nastavimo sa raspravom, poštovane kolege i koleginice, želim još jednom da vas zamolim, imajući pre svega na umu značaj i važnost zakonskih predloga o kojima danas govorimo, potpuno razumem da svaki poslanički klub ima legitimno pravo da iznosi svoje političke stavove, ali vas zaista molim da današnju raspravu nastavimo u jednom demokratskom duhu i da se u međusobnom dijalogu obraćamo jedni drugima sa uvažavanjem i poštovanjem. Reč ima ministar dr. Zlatibor Lončar, izvolite. Ja prvo želim najiskrenije da se izvinim građanima Srbije, posebno teško obolelima koji ovu sednicu gledaju sa nadom da će im biti, da će im biti bolje, da mi mislimo na njih i da ćemo nešto uraditi za njih. Još jednom se izvinjavam. Situacija je takva kakva jeste. Mislim da svako ko govori, najviše govori o sebi. Ja predlažem samo jednu stvar, a to je da svako od nas kada ustane ujutru treba da se pogleda u ogledalo, da razmisli o sebi, ko je, šta je, kakav je, pa tek onda da priča o nekom drugom. Sljedeća stvar, da ljudi i vi znate, ja neću ulaziti u to, ja neću zloupotrebljavati, suština ove priče, radi se o preko 10 miliona evra koje su stigle da se vrate, neko je izvaran za 10 miliona evra. Suština ove priče je to. Ali ja ne žurim nigde. Polako ćemo i sa tim. Srbija ima jedan veliki problem. A to je ozbiljni prevaranti koji nisu iz Srbije. Trenutno se nalaze na pozicijama u Srbiji. Srbija mora o tome da povede računa i da rešava to. Izvolite, gospodin Šešelj. Dame i gospodo narodni poslanici, pomenut je profesor dr. Milovan Bojić i pohvaljujem Vladu Republike Srbije što je on postavljen na mesto direktora Kardiovaskularnog instituta Dedinje. Čovek je svetski uvaženi profesor kardiologije. Kamo sreće. I vi da razmišljate za dobrobit građana Srbije, vi biste njega postavili za ministra. Ja bih to pozdravio. A s druge strane, čiji su ljudski organi? Pa da li su ljudski organi pokretna svojina? Pa može neko da ih se, da ih proda ili da ih kupi kako hoće. Jel oni, kada neki čovjek umre, jel oni idu na ostavinsku raspravu kao ostala imovina umrlog lica? To mi nije jasno. A gospodine ministre, umjesto da odgovarate meni, vi treba da objasnite ova rešenja. A znate, ja kad se ujutru pogledam ogledalo, ja vidim u ćošku vašu sliku sa Dušanom Spasojevićem Šiptarom. To je ono što je, stoji na mom ogledalu. Kolega Šešelj, molim vas. Još jedno. Dakle, tako mi je na ogledalu. Ja znam kako ja izgledam. Dakle, evo, apelujem na vas, podržavam to što ste rekli. Dakle, Milovan Bojić treba da bude ministar zdravlja. Evo, trebalo bi to da predložite. Poslanička grupa Srpske radikalne stranke bi glasala za. Dakle, nemojte da donosite ove zakone i da maskirate kritiku zakona mržnjom prema Vučiću ili bilo kome. Niko nikog ne mrzi, samo mislim da su nam na prvom mestu interesi građana Srbije.
Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović. Izvolite. Pa sad stvar oko ministra zdravlja je vrlo jednostavna. Morate da pobedite na izborima, da osvojite većinu u Narodnoj skupštini, da osvojite većinu u Narodnoj skupštini i onda postavite za ministra zdravlja koga god želite. A ja sam govorio o nečem drugom. Ja sam govorio o jednoj vrsti političkog licemerja. Da je Zlatibor Lončar dobar kad treba da predloži Milovana Bojića za direktora instituta. Onda vi u ogledalu ne vidite Dušana Spasojevića. Onda ne vidite Zlatibora Lončara kao doktor smrti. Ali vidite sve to danas kada raspravljamo u pojedinostima o ovim predlozima zakona. Govorili ste o nekoj pokretnoj imovini, o tome da li je nešto predmet ostavinske rasprave. Pa naravno da nije. Ali vi ste malo čas rekli ko je vlasnik organa umrlog čoveka. Tako pitanje se ne postavlja. Čovek koji je umro više nije vlasnik bilo čega. Nije vlasnik bilo čega. Pa nije vlasnik ni svojih organa. Ako čovek umre, a pre toga je dao izjavu da ne želi da mu se presade organi nekome drugome, ti organi neće biti presađeni. Ali ono što sam vam ja rekao, nemojte da stavljate u predlog zakona nešto što u zakonu ne piše. Ako mislite da uplašite građane Srbije, nemojte da mislite da su građani Srbije baš toliko neuki i baš toliko da nemaju poverenja u državu u kojoj žive. Nema nikakvog upravnog postupka, nema nikakvog rešenja. Ne vodi se nikakav upravni spor, dakle, toga u predlogu zakona nema. Dakle, suština je da se olakša bolesnim ljudima kojima je neophodno... Zahvaljujem. Završavam. Zarad njihovog zdravlja, da im se presade organi, da se taj posao olakša. A onaj ko ne želi da se njegovi organi presade... To vrlo jednostavno može da spreči time što će dati, zakon je čak i liberalniji nego što bi po mom mišljenju trebao da bude. Zakon kaže usmenu ili pisanu izjavu. Zahvaljujem. Izvolite, gospodine Šešelj. Pa ja mislim da raspravu ne treba da svodimo na pojedinci. Kad zafali ovde argumenti za ovaj zakon, onda je to napad na Vučića, na srpsko zdravstvo i tako dalje. Nije. Dakle, ovo je sve u ovom zakonu i poverenju koje država traži od svojih građana, kao što to piše u obrazloženju. Zakona koji je podnela vlada, dakle, traži se od toga i cilj je da se poverenje građana u zdravstveni sistem poboljša. To piše u obrazloženju. A ja nisam rekao da je Zlatibor Lončar trgovac organima, niti da su lekari u Srbiji loši, niti da je svima cilj samo da se dokopaju organa jeftino kako ih prodali na crno i tako dalje. Ja sam samo ostavio, to jest, čitajući ovaj zakon, ostavlja se ta mogućnost da se tako nešto dogodi. I treba da vodite računa o tom. A ne da svaku kritiku ovde povezujete sa iracionalnim napadima na Aleksandra Vučića i ne znam nija ko, ne znam nija koga, ne znam nija zbog čega. Da, a to, ja bih voleo da vidim šta će da vam kaže Aleksandar Vučić kada kažete da nikad nije izjavio da će Srbija biti član Evropske unije od 2025. Izjavio više od 100 puta. I to svi znaju. I sad kada od toga nema ništa, sad će verovatno da se pretvara i da se pretvarate da to nikad niko od vas nije rekao. A ja se ne pozivam na Velimir Ilić zato što je on kredibilan izvor. Nego zato što je jednostavno, kad ste ga pustili niz vodu, a trebali ste uraditi to mnogo ranije, onda je počeo da priča sve ovo što priča. A nikoga nije demantovao. A taj čovek je bio zajedno sa vama i gospodinom Lončarom na listi poslaničkoj. Građani su onda koji su birali vas, da sedite ovde, birali su i tog Velimira Ilića. Pravo na repliku, narodni poslanik Aleksandar Martinović, izvolite. Evo, ja bih volio da mi date od tih 100 izjava jednu u kojoj Aleksandar Vučić kaže da će Srbija ući u Evropsku uniju 2025. godine. Ja koliko znam, malo sam ja sad čovek i u godinama, ali ja bih rekao da Velimir Ilić nije
bio na izbornoj listi za narodne poslanike za izbore koji su održani 2016. godine, a to je ovaj saziv parlamenta. A što se tiče mržnje, ja ne znam da li vi lično nekoga mrzite ili govorite zato što vam je rečeno da bi bilo dobro da to kažete, ali kada ministra zdravlja nazovete čovekom koji je doktor smrt, kada kažete da je on trgovac ljudskim organima, danas ste ga nazvali mesarom. Ja ne vidim o čemu se tu drugo radi sem o mržnji prema jednom čoveku. Ja mislim da ne znam da li uopšte ima svrhe polemisati sa vama na taj način. Ja pokušavam da objasnim građanima Srbije. Dobro, hvala vam gospodine Mirčiću što dobacujete. Ja pokušavam da objasnim građanima Srbije da ovaj predlog zakona će apsolutno imati podršku svih poslanika Srpske napredne stranke.